danas smo izabrali da dođemo ovde zato što danas treba da počne asfaltiranje, rekla bih, druge teške deonice na koridoru 10, a to je deonica u Sićevačkoj klisuri. I to su neki važni trenuci, pogotovo kada govorimo s jedne strane o Grdelici, a sada govorimo o Sićevačkoj klisuri, i ja smatram da je važno da građani Srbije budu upoznati sa onim što radimo svaki dan, može se reći na koridoru 10 i dan i noć, jer se ovde poslovi rade u 2-3 smene, i da prosto vide da svakim danom, mogu da kažem, da u završetku koridora 10 mi napredujemo, onako kako smo i rekli, on će biti pušten u potpunosti od severa do juga, do istoka, do kraja godine. Ono što mislim da je takođe važno za građane Srbije, to je da i kada posmatrate Grdelicu i kada posmatrate Sićevačku klisuru, oni najproblematičniji delovi jedne i druge su, možemo reći, i završeni. Ono što nam preostaje, pored recimo ovde 12 km koje počinjemo da radimo, jeste naravno opremanje tunela i na jugu i na istoku, i verujem da će to, onako kako je rekao i direktor koridora, biti završeno. Ali značaj koridora 10 jeste značajan naravno za ova dva okruga. Značaj koridora 10 je toliko veliki da je tužno zašto ga nismo završili ranije, ne mi nego možda neki pre nas. Koridor 10 nas spaja sa Evropom, spaja nas sa regionom, značajan je kao tranzitni koridor. I jedan podatak koji ja često volim da govorim, a to je da 2012. godine koridorom 10 je prošlo 34 miliona automobila. Ove godine, 2018. mi očekujemo 54 miliona automobila. Znači 20 miliona automobila više će do kraja ove godine proći koridorom 10. Razlog je zato što ga završavamo, zato što je tu već kraj, zato što Srbija ima takav položaj koji treba da koristi, a to znači da budemo najbrži u spajanju istoka i zapada, severa i juga, i to je ta naša velika prednost koja nam daje mogućnost da uz koridor niču nove fabrike, niču neke druge vrste usluga i da budemo zaista jedna moderna država sa modernim saobraćajnicama i sa modernim autoputevima. Drugi veliki značaj koridora 10, koje možda nismo toliko pričali, gotovo se podrazumevao, ali želim da znate da sve studije i analize pokazuju da će završetkom koridora 10 doći sigurno do, naravno, smanjenja ne samo saobraćajnih nesreća sa povredama, nego i saobraćajnih nesreća sa smrtnim ishodima. Ja mislim da je to možda broj jedan i najvažnije kad pričamo o koridoru. Dakle, između 10 i 20% će se smanjiti broj saobraćajnih nesreća sa smrtnim ishodom. Treća važna karakteristika koridora koji završavamo jeste da će se vreme koje potrošimo, ne samo kao putnici, nego i u prevozu robe i tereta, smanjiti najmanje za 20-25%. Smanjit će se troškovi svih onih koji prevoze svoju robu ili rade ili pružaju neku drugu vrstu usluga korišćenjem koridora 10. Sve je to osnova za privredni rast i razvoj, ne samo okruga, nego i cele Srbije. I zato mi je drago da danas je načelnica pomenula i novi autoput. Dakle, novi autoput je autoput Niš-Merdare-Priština. Novi investicioni ciklus koje počinje Srbija, ona ga počinje sledeće godine. Vrednost naših investicija samo u putevima je preko 1 milijardu evra koje ćemo početi da radimo sledeće godine. Dakle, to je ono što je za Srbiju baza ukoliko želimo da vidimo jednu nadalje razvijenu i modernu Srbiju. Zato se nadam da sve ovo što smo danas rekli, sve ono što pokazujemo, i hvala aktoru koji, pored svih problema koje smo imali pre godinu i po dana i mnogih sastanaka koji nisu baš bili mnogo prijatni, danas možemo da kažemo da sve što su radili i rade, rade zaista u standardu i kvalitetu koji je dogovoren, i ja mislim da je to važno. Pogotovo ako imamo u vidu činjenicu da se sada na kraju, kako je to valjda uvek tako, poslovi rade na onim najtežim deonicama i najtežim gradilištima, ne u Srbiji, nego u Evropi.